Praštanje je jedna od najvećih ljudskih vrlina, ali je ne može i ne uspije svako steći, ni naučiti. Sve dok ne naučimo nekome oprostiti, bit ćemo kivni, negativni i u nama će goreti mnogo patnje. Kada oprostimo, oslobađamo se neke osobe i svega lošeg što nam je učinila. Prvo moramo znati oprostiti sebi, da bi se navika praštanja ukorijenila u nama, te ćemo lakše praštati i drugima. Evo šta je naš vladika Nikolaj Velimirović savjetovao o praštanju kroz svojih 9 mudrosti. Oprostiti može samo onaj ko može odmazditi. Moćan čovjek svijeti se odmazdom, nemoćan mržnjom. Ako ti možeš vratiti naneti udarac i ne vratiš ga, to ne znači još da si oprostio sve dokle koren gneva ne iščupaš iz srca. Bez opraštanja niti carevi mogu carevati, ni sudije suditi, ni mudraci mudrovati, ni učitelji učiti, ni bogataši i siromasi živeti životom čovečanskim, a ne skotskim, ni plahi reformatori i bundžije šta korisno učiniti. Oprostiti ne znači samo ne svetiti se, nego pokriti ćutanjem grijeh brata svoga. Pokajanje je seme, opraštanje je plod. Nikakvu hvalu nema seme koje ne donosi ploda. Nikakvo pokajanje nema vrednost bez praštanja. Šta bi bili svi ljudski zakoni na zemlji, do nepodnošljivi lanci, da ih ne blaži praštanje? Šta pomaže čovjeku sva njegova svetska učenost, ako nije u stanju oprostiti svome bližnjem jednu uvredljivu reč ili jedan uvredljivi pogled? I šta pomaže čovjeku 100 oka zejtina pred oltarom, ako svaka oka nije svjedok bar jedne oproštene uvrede? Kad bismo mi znali koliko se nama prećutno oprašta svaki dan i svaki čas, ne samo od strane Boga, nego i od strane ljudi, i mi bismo sa stidom požurili da drugima oprostimo. Koliko nehatnih, uvredljivih reči mi izbacimo, na koje se odgovori ćutanjem, koliko jarosnih pogleda, koliko nepriličnih pokreta, pa čak i nedozvoljenih dela. I ljudi prelaze preko toga, ne vraćajući nam oko za oko i zub za zub.